Gospodine Lazaroviću, nije nam prva ovako početak i uvek nekako imam respekt jer pitanja su stereotipna, kad ste počeli, kakav je plan. Ja bih dao još nekim stvarima, razgovaramo, mislio sam da će predsednik doći, zvao sam ga, sa vama o tome neću jer jednostavno tako smo se vi i ja dogovorili. Vi trpite, ja pokušavam da o tome govorim. Još jedne pripreme su počele, neću o imenima da govorim. Ovu decu sam slikao koje su iz podmlatka. Sve koje u ovom trenutku imate neka ostane zabeleženo. Ali, ajmo najprej, vi ste sad pomerili za U10 jer tu je finiš evropskog prvenstva, pa je dobro da ovi mladi ljudi to gledaju, ima šta da vide. Ovo je rudarski posao. Da, počeli smo u sredu, napravimo ta četiri uvodna neka treninga, da uvedemo u rad igrače neke iz podmlatka i nove igrače koji su na probi, pogledamo da iskoristimo taj period i od ponedjeljka da krenemo onako, nadam se u što nekom kompletnijem sastavu da radimo, vratit će nam se sa odmora i Dojkić i Dimitrov još i nadamo se dolasku još nekih igrača novih koji bi trebalo da budu pojačanje u nekom narednom periodu. Ovo za sad jedino što je došlo i što nam se vratio je Pavle Bogdanović koji je bio ovde već, igrač Radničkog iz Niša. On je bio prethodnih 6 meseci odsutan, tačnije igrao je tamo Srpsku ligu Zapad. Tako da je on jedini tu od nekih, da kažemo, od tih pojačanja. Ovo su sve neki igrači na probi, ova naša deca iz omladinaca. A nadamo se, kažem još jednom, da ćemo u što skorijem roku da oformimo neki roster koji će biti respektabilan. Ajde mi kažete, jeste napravili spisak trening utakmica? Da, imamo te neke datume koje smo zacrtali, počeo 20. jula. Čekamo još potvrdu nekih ekipa, ali generalno znaćemo i to naredne nedelje definitivno po datumima s kim tačno igramo, pa ću vam to blagovremeno i reći. Nabrojite neke timove s kojima ćete igrati, ako ste razgovarali. Verovatno s Jagodinom s kojim igramo stalno, da li je to Timočanin, Sinđelić, Niš, Dubočica i tako dalje. Svi oni su tu nekom opticaju, te ekipe, samo da utvrdimo te datume neke, pogotovo što se tiče tih klubova, neki igraju Prvu ligu Srbije, jer oni njima i ranije počinju prvenstvo, pa moramo i na osnovu njih da se malo prilagođavamo. Rekao sam rudarski posao, misleći, ja sam gledao 32 stepena, ovi prepodnevni treninzi, kako izdržavaju svi ovi momci? Pa dobro što kažete, to im je posao, neko ga zove rudarski, jedan moj bivši trener je rekao gde prestaje najteži fizički rad, počinje fudbal, tako da svi što misle da je to fudbal samo neka vrsta zabave i igre, onako s 22 igrača neka s loptom da se izjure, malo su zabludi, ali dobro, momci, šalom stranom, momci dobro izdržavaju, dobro rade, nemam nikad zamerke što se toga tiče i nadam se da ćemo biti sve kompletni i sve bolji kako prolazi vreme. Morat ću dotaknem makar samo to i toliko. Dve godine, poslednje dve godine su bile užasne za Radničke, najpre Dubočica, posle Trajal. Pretpostavljam da će se sad mnogi probuditi i ja sam to najavio više samo inicijativno da će Radnički konačno istaći kandidaturu da se vrati u Prvu ligu. Pretpostavljam da imate to na umu, imali ste i ranije, ali nije moglo, i da ćete dobiti zeleno svetlo za neka konkretnija pojačanja u toliko pre što vi to većinu radite sami, nemate sportskog direktora za koga ja kukam već poodavno. Tako, taj deo vašeg raspoloženja me interesuje. Pa znate kako, ja sam rekao i ranije, Radnički po samom imenu kluba i nekoj tradiciji ima obavezu, pogotovo u ovoj ligi, da uvek istakne neku kandidaturu za najviši plasman i za ulazak u viši rang. Sad sticajem okolnosti prethodne dve godine, mi nismo bili u mogućnosti da to ostvarimo, iako smo i prve godine bili do 5 kola pred kraj na prvom mestu, ove druge je već bila onako nemoguća misija, ali smo opet bili u vrhu i onda je teško da te neke igrače koji su onako dobro ovako i zraubovani s te strane neke psihološke stalno vraćate, oporavljate i pričate im da trebamo da budemo visoko plasirani, da ponavljamo neke dobre igre i tako dalje.
ali kažem, mi ćemo znati neke naše ambicije u tom smislu, pored toga što su naše neke dobre želje jedno, a realnost drugo, u neke naredne možda nedelju, dve dana, možda i duže, kažem opet u zavisnosti od tih nekih pojačanja i toga, jer sve zavisi opet od odlazaka, dolazaka, a pre svega, kažem, ako uspemo da dovedemo to što smo planirali, što smo naumili, onda ćemo naravno reći jasno i glasno da želimo da budemo prvi, i ako to i sad hoćemo, naravno, ali kažem, ne treba pričati nešto na pamet i govoriti samo da bi se javnost ohrabrivala ili da bi mi sebe lažno nešto hrabili. Ja sam uvijek bio realan i pričam onako kako jeste. Mi za sad sa ovim igračkim fondom i ovim kadrom to ne možemo da kažemo, ali nadam se da ćemo u najskorije vreme biti ti koji ćemo da kažemo mi smo konkurentni i hoćemo da budemo prvi, zato što pored sve organizacije naše, rada na treningu, imamo igrački kadar koji može zadovoljiti. Upravo to, taj deo je jako bitan. Još ovo pitanje, pa bežimo sa sunca, ovde ste od 10 jutro, sad je 12. Dakle, ovo što smo pominjali, sve zavisi od nekog stava, cilja, razgovora i u klubu i u gradskoj upravi, jer je red da srpska javnost zna da Radnički ističe kandidaturu, a samim tim će vam biti olakšan posao u razgovoru sa eventualnim pojačanjima, jer ovi poslednji razgovori i iskustva ne idu u prilog. Pa jeste, mi generalno imamo punu podršku našeg rukovodstva što se toga tiče i u dovođenju tih igrača i tako dalje, ali morate da znate da su se dosta okolnosti neke promenile i u razmišljanjima tih momaka koji hoće da dođu ovde, jer niko više Radnički ne gleda u tom smislu kako ga gledate vi ili ja sad, pošto sam tu već, što kažu, Pirućanac dugo, pa sam zavolao ovaj klub i zna veličinu ovog kluba, ali verujte mi, znači da masa tih igrača nekih, ukoliko im ponudi neki klub tamo, da sad ne licitiram sa imenom i da nikog ne uvredim, i 10 i 20 hiljada dinara više od nas, on će dođe tamo. Znači, tu niko nema neku ambiciju, da kažem, sportsku, i to je davno izgubljeno, nažalost, kod ovih igrača današnjih, sportska neka ambicija, motiv, ime kluba, tradicija, rad i tako dalje, nego eto, zbog nekih mizernih novčanih sredstava, oni su opredeljili za te neke druge klubove, onda opet imamo s druge strane igrače koji hoće viši rang, koji čekaju neko inostranstvo, koji opet imaju nerealne zahteve i tako dalje. Jako je teško dovesti, kažem, jer evo ja unazad mesec i po dana, znači, sam u toliko nekih pregovora i razgovora s tim igračima da stvarno više glava mi puca kada vam pričao o svim tim njihovim prohtevima nekim i raznoraznim onako pregovorima, to je onako za dobro, oni imaju pravo na to, a sad da li će ostvariti, to je pitanje. Vi ste pomenuli i vas i mene u onom smislu da cenimo i volimo Radnički. U želji da dam svoj primjer uslovno, ja sam se vratio, odnosno želim da budem uz vas tokom ovog prvenstva i nadam se da ćemo tamo na kraju imati priliku da se radujemo zajedno. Pa svi se nadamo, svi bi to volili, kažem, to su opet neke naše želje, nadam se da će i realnost da bude takva. Ja ne sumnjam u naš rad, u našu igru i sve to što nas prati što se tiče samog terena. Nadam se da ćemo imati adekvatne i iste uslove kao i svi ostali što se tiče nekih onako pravila igre, što kažu, da budu svima jednaka, a opet kažem još jednom, nadam se da ćemo uspjeti da se pojačamo i da ćemo biti pravi da ostvarimo te neke naše cilje. Neka mi se srećom. Hvala. Treba će nam i sreće, ali i poštenje u srpskom fudbalu. Sve najbolje. Hvala.